Ćao, odlučio sam da započnem ovaj vlog ovdje. Ja se trenutno pripremam za odlazak na snimanje poslednje klape serije Andrija i Anđelka. Trenutno se jako radujem. Prvo radujem se zbog toga što je video ovoj seriji koju sam snimio najgledaniji na mom kanalu, ima preko 70.000 pregleda otprilike. I radujem se tome što ću prisustvovati tom celom činu i posle toga žurki koja je kao za proslavu toga, tako da vas vodim sa mnom i ovo je prvi zvanični pravi vlog, k čemu se jako radujem. Ja sad treba to da pokupim još neke stvari, zovem taksi i onda krećem. Mi smo stigli i ovde Anja sa mnom, Anja kaže čao. Anja je moja koleginica iz škole Unsove, i trenutno se znojimo jer nam je vruće, ali smo ovde, sad ću malo da vam snimimo kako sve ovde izgleda. U svakom slučaju, želim samo da kažem, Anđelka, da ti se zahvalim pre svega što si imala strpljenja prema meni, što si me zaista kao prijatelja, kao partnera, kolegu volela, što si ispratila jednog stvarno ludog čoveka koji ni sam sebe ne može da shvati, ali ti si uspela. I želim ti puno sreće u nastavku karijere. Nadam se da će ljudi, producenti, reditelji i tako dalje i ostali shvatiti koji je potencijal u tebi, jer kod nas je to tako prosto, ljudi gledaju, a ne vide što bi mogli. Želim ti sreću i u privatnom životu i ljubavi. Želim ti da ti Jakša postane reditelj, da se talentovan. To je sin, to da znate. I želim te bolju. Jer sam sve vreme jurila vodootpornu šminku, jer je to za mene vrhunac ove večeri. Znam još jedno koje je. Dobro, Andrija je rekao puno toga i glupo je da se svi ponavljamo, ali stvarno, ne znam koliko ste imali prilike da osetite to gledajući epizode i ono malo što smo vam puštali da vidite iza kamere, ali uspeh ovog projekta, a mi neskromno smatramo da smo ovome uspeli, je zapravo u ekipi maloj koja čini Andriju i Anđelku i ta radost koju smo svakog dana delili ide isključivo svakom od njih, tako da molim vas aplauz za tonce, kamerman, reditelje, svu trojicu, pisce, šminkere, frizere, scenografe, kostimografe, garderobere i sigurno sam zaboravila, i Slavišu. Ja sam zaboravio samo da pozdravim Snežu, kostimografa koja me je obukla. Da, mi nismo tužni, nego možemo jedino u crnom da izgledamo zgodno. To je još jedan od, nažalost. Pa se ne vidi. A što se tiče suštine, Zorana Popović, koju ste imali prilike da vidite na početku, je glavni krivac jer je bila istrajna u ovome. Ona ovaj projekat čuva i neguje i strpljivo ga je pripremala 3 godine i onda valjda se to upornosti isplati na kraju. Takođe mislim da stvarno ničega ovog ne bi bilo bez ovog ludaka, kao što se i sam predstavio. On je motor i on nestaje dok svako od nas ne popada od smeha i na tome mu stvarno hvala, jer da nije to tako bilo, to ne bi bilo tako, jel? Još jedna stvar, Zorana jeste uporna, mi jesmo proradili, ali da Filip Đorić nije došao, tu se tek ništa ne vidi. Međutim, ima jedna čudna žena, obratit će vam se i Marko Manojlović, i Danilo Bečković, i Vlada Aleksić, Vlada, poznati kao Vlada, naši divni reditelji, poznati kao Boris i kao Vlada Srbije. Ali ima jedna čudna žena
koja nas je trpela i bila spona između snimanja i vas koji ste konzumenti, odnosno novinara, to je Nina Radojčić, žena iz Senke. Da vas ne davim više, ništa pametno u principu nisam rekla, niste mi očekivali naravno i dobro je da se očekivanje ispune. Volim vas puno i hvala vam što ste nas pratili i vidimo se u nekoj novoj reprizi. A ekipa sada da dođe, cijela ekipa da dođe. Ne, sve u redu. Mađa, Dudi, Dulence, Miha, ko je još tamo, ne izvinite, ma imamo naše najslađe glumce, naša dva nakina, izvolite. Mali Petar, Dule Ivanović, prekini da gledaš mobilni telefon. Andrej, uključi se slobodno, naravno. Ima još mnogo ljudi koji... Šta si pitao? Pitao sam, htio sam da kažem da se završio revijalni deo, suciti. Sve to pozdravi, želje, čestitke za nas. Sada počinje žurka. Jeste. I ako me ne pratite na Instagramu, a sigurno me ništa i ne čujete. Pratite i mene. Da, pratite i Anja Zorić. Ima tačka, zare, ništa. Znači Anja Zorić, ovdje gledam. I sad čekam da počne žurka. Mene pratite na Instagramu da mi lajkujete sliku s Anđelkom. I na Facebooku, svuda gde me ima. I to je bilo dobro. Za sad, počnemo da snimamo malo kakva je žurka.